Koliko možeš da da? Tri utakmice. Koliko može da bude za dan? Pa dobro, možeš mogu. Tri. Mogu ja 10. Da, kao, koliko od prilike. Ti možeš bolju dnevnicu nego... Dve. Dve. Šta bi dobili? Na bolju dnevnicu. 16.000 za jedan vikend. Ali možda snimaš i u Havi. Da. Možda to ovo... Ja snimam futsal. Snimam? Da. Dobijam, roba, dobijam, dobijam više para nego neki što imaju ugovor. A realno, onda bi meni dala 60.000. A dobro, oni ne dobijaju nekako. Ja dobijam 20 i to mi kasni. I ko znam kad doćeš. To sam prva i poslednja. Dobro, šta, šta se mislim? Rock and roll ću snimat zato što igrati nećemo. Šta? Rock and roll ću snimat zato što igrati nećemo. Nemamo ekipu. Sa gašom. Više svađa, pričam. Pa dobro, pričam, meni nikola kaže da svađa. Pa nije, pričam je Luk, kaže da pričali mi. Da, kaže Luk, kao, ako budu, kao šta ima da ih gledam, ako budu ušli u Super Ligu, ja znam da te jedna vidjeti neću. I kaže, kao, zašto nemoj tako da pričaš, kao, ko ti to rekao, kao Luk, to rekliš. Da, ja sam da raspravio, kaže, kako već kaže, da će, znači, ako ne budu mi igrali, da će ono tići ovaj klub, da sam da on zato i došao da mi igrali. Kao, ne vidi gdje su igrali, Danas imam te
terapije posle. Da. Da. Tek se Ajde,
Gleda dugi doktor. Bravo, idi! Dugi, dugi doktor. Idi na spolj! Ajmo, bači! Ajde, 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 ajde,
Ne, to je sad vama stvar.
Yeah!
Ja ga spravo.
sjedilo mi pilice. Duba! Ajmo,
Aj, Djuma i šta mura. Duba, Duba, Duba! Bravo! Kako je dobro dao? Bravo, Duba! Ja nekad sredstvo. Ja sam nekad i ja dao. A što je stakla? Gdje govor, moram da je stakla? Duba! Ako njega ruke, ali... Ćao, ćao. Sve prijavljamo problem,
Bude 4-1 prosto. Gdje ste? A ne, skranko je. Dejan, Leon, 5-1 će biti. Uvijemo na džume je prvo, znaš? Do, sam penala. Nije tako, ajde. Tako ide, a pa da ne da što će pare. Ja znam, kule neko. Kule neko. Barac. Barac. Kako je kara košta? Ja sad na služi. Čak se zaletio, trči, trči i go. Tako je. Više se nije ne radim. Mu hvala. Ajde ću je razumijem. Ide pa me gledaš. Gazi! Trči opet, ajde, sam trči. Ajde, Hermaj.
Proći samo Kresa i još ko? Svi pokud, da niko neće položiti. A, ne trde, neće ni on proći. Proći ja jedin. Kresa i to krbi možda, a ovi svi ostali ko nema šanse. Mi veri konac ovde, brate. Što proći? Otkinut ću ga. Proći? Otkinut ću ga. Ne, ne, šta će proći? Pa kad sam operisao, drugi. Ja je drugi konjski. A zato tu imaš? Dva. Zato tu imaš natrik protokol. Mhm. Aj sebe. Doktore! To je prva posta sa duša. Nisu svi, ali 70%. Ovaj od dva štopera. Desni bek. Levo krilo. 15-ka. On je tamo. Go! Neće, zato što nema put. Krbi, jes hladnijem da bi kaša namestio i kadete. Uviš da jest. Ozmit, kažu, namestio, bili bi, brate, među top 3. Koji su oni? Kadeti četvrti, bili 10. Opa. Niste četvrti, pet. Četvrti. A koliko vam beži četvrti? 3 bol. Volači si još malo, Zeko, sad dok se čuje na kameru. A ti ako ugasi zvuk, stalno ne čujem ništa.
Ajde, zato stvar. Ostavi prošli put, jedino noko mi Luka jeba mati. Bravo, mama. Bravo, mali. Majstora! Jel' ga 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 da vam? Ne znam da je žala dobra. Mislim, ovo... Sve dobro tehnika. Sve pušta ovaj. Bravo, Veljko! Veljko! Ima se tu da. Opet. Radi long shot challenge. Da ćeš nešto da pitaš. Moj samo sa 25 30. Ja. Prvom času sam
Prošle sezone, pretprošle me kolo biti vas, jer ja sam se Pedritis,
Prima non è nazzertano. Ti leggo la sua ribu. Ah, on sam, ko se otvira u propast, mi stavi tazan kod umro i pored da lobe ovakve.
mam na jednom malom spisku, na jednom demokraciju. Lepa, da, broj, naravno, 10 možno, kombinacija, što da ne. Ona pisala, probajte, lepa. Koji minut, Mateja? Ajde vidi. Tek 20 minuta prošlo. Tek 65. Ja sam sad i ja kako sam sad i uvijek, znači, da će raditi.
Baci mesto i vati. Baci mesto. On u vati bio u mesto sam baci noge. Da, da. Ja i ja. Brate, alo, radi je svako. Jel to nam nešto ne vrlo, ali meni treba neki svi neće nema prošlo. Uvoli? Da to radi. Treba da umati sam spustim napred, da ne znam patim noge. Ja radim to na treningu. Doktore! Malo se pravi, oni misle na Gaka, vjerovatno. To smo juče. Da, da. Nešta je Gaka, zašto je Gaki igra za nas, to sam Lužića. Todore, Todore. Da? Imam. Ja. A ja ću. Ajde. Moraš nešto sumirat, samo prati lojka. Gde se zoomira? Ne, ne treba ide ti, ne trebaš zoomirat, ne dobro, da samo prati loptu. Kuhu mu daje pa. Ali nije dobro, sad to zvala i A ja ne mogu da ga pustim, pašće, a? Pašće, ne moću ne vidjeti. Pašće, pašće. Ne moću pašće, pa će... Krašaš mazlice. Ne, mazlice, pa smo tešni. Ne možeš to nisi morao. Ovo bi si da ne mogu. Sad sam bilo. Ko izlazi? Ilija i Baris. Ne, te, on je tam, da govori. Kako hvatan kadar, e? Ja nadam im da nisam uvatio. Ja sam uvatio. Tako se uvatio. Zalazi se preskočio, on mogu da izi. Ovo će napravo da radim. Samo napravo, majko, hvala ti što ti da mi je prijatelj kratki broj, pa se mi čujemo, možda da se vidimo. Gure se, ja... Ja, a gre se vidimo. Mora, red, red, tijel. A? A, ne, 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 od tebe je zoomiranje, a kad tebi je da od zoomiranje? Zviži ga! Ja, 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 ja,
Engleski fudbal, on će igrati srpski, važi. Želi, Bruno. Želi planirač. Hvala Bogu što ste u kukoj, brati. Ovo je Čamac. Jebote. Brate, imam dobio sam nov raspored. Ali 99% će doći. Neće što posti. Da, kaže za Bojića kazala. Krenula. Mare. Zato ti kaže, brate, rekla sam. Ajde, oco, ajde. Ne, ja sam 20 minuta zeko. A? Preporučeno vam je prvi mjesec dana. Snimaj samo. Da. Sine je prvoklasno. E, ubližio sam mamca, da ćemo 10 puta. Brkovi mu se vide. Da ćemo te vidjeti. Dobro, pola snimka ću ti. Prvo polo vrijeme. Drugo polo vrijeme. Ne, prvo. Drugo polo vrijeme dobija. Može biti krva ili loče. Daj prvo, prvo ću dalje. Evo, ovo samo vrijedi će. Da, uzimamo nekako. Ovo je žest. Ne, u posljednje vreme baš što su kad ti dajte sama svakako. A, kada ne da, kada Janki ne znam, mi tražim ono za sve. Hvala, hvala. Moj. Breće. Šta će ja staviti? Evo je. Ovo je teren. Ne,
Čiska, čiska, pa ja lepo kažem mora. Gore je da ne kupi jednu kameru ovako da beremo pare. Ja ću ti kupiti, ti snimaj. Ja bi snimao i vaterpolo, i rukomet, i kriket, i... Vaterpolo. Snimao bi, za 4.500, boli me uvo. Za 4.500. Snimao bi druži igranje u pesku, ajde. Nije 4.500, za početnik je manji. Pa boli me uvo, ja ću reći da imam iskustva već 5 godina. Vratimo dvama. Imam iskustva, dao mi krvi jednom da snimam. Sad ću vidjeti posto ovoga, koliko imaš. Mislim da nike gore nije snimano. Tam utakmicu 60. minuta. A zašto nisam skoncentrisan, neću. Pogledaj, neću da radi ovo, radi. Neka snime, razmišljaj o raspustanju. Da biti nastavio dugme za fokus. Krpiti da bi sam prvo. Gde je zebra, gde je zebra? Uvi stiskati ništa. Digo mas. Nisam. Snimi gore. Ajde, bliži. Snimaj go, bre, kore. Kroni daj. Evo, ubliži. Evo ga. Najbolji šut peki. Dobro. E, ja sad da se potrudim. Ovo ide na... Ovo ide ne pomeraj to se ko konji. Gle, ga on snime, ako mora gore. Ja ću dati dve znije. Neka krbi, neka ću drugo. U 65. Ja sam neko vreme vredi samo. Prvo cetim je gola, prvog. U 65. Opa. Naš intervju. Ako ostane ovaj rezultat cetim do gola i ne... Ovo je drugi. Ovo je onaj... Rigu, pa radio nije prešao. Prašao, Mari! Tu tamo. Kako zove ovaj, ovo? Ne, ne. Topić ovaj. Uredi smo. Da, gdje. Šta sam im bilo? Gazi od Ugo! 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 Pogibili stači. Aki! Laki, nisam ti snimio go. Nisam ti snimio go. Pobegla mi kamera. Žuto srce. Ju. Evo ga, sprinta do gola. Šut,
Šta je sudija svirao ono ovdje, molim vas? Gdje ono bilo, ovaj bac out, on svira. Krbi, preuzmi, sine. Aj malo, aj malo. Aj Mateo, molim. E sad, od 75 od možete gledati. Mateo zna. Mateo zna. Mateo ima pola para iz neki ne. Niko, nije mene do kuće, druže. Duba na ručima, tamo su jednice da jede. Znaš, kad meni treba da me časti, šta ja to ide. Bravo, Kruno. Gledaj, bizančinu. Šut, baba! Gdje niko tamo nema? Lezi. Odi. Bomba. Mano se mi iskoristio na pola, ja posjećenje ga zvano 25 puta. Opa! Igraj će. Ne treba. Po meni zanimljivo zumira. Aj, oće, znati gol. Evo ga. Bravo, Kruno! Kruno ima tako dobar šut. Rekić, ti imaš na jednu? Mare, oće još jedan da daš. Mare, druži, šeto šest. Dosta je, Mare, brate, tri komada. Koliko si dao? Koliko je dao? Te dao dva ili tri? I dva na mjesto. Neđu! Daj mi! Krenuo je, teo je. Aleksa! Ne, moj. Sve se čuje. Ajde, isključi zvuk. Sad će priđeni. I onda brate imaš. Gdje ti je duks? Gore. Idi donesi ga. Neću, sad čekaj malo, idem tamo gore i nikome vidi gore. Onda ti peške dođe. Da ti doveze Johnny. Nije ti niđe da dugo. Imali za tada si vođi. E, Andrej, možeš doći kuću do pola dva. Ja sam brz. Šta? Pola dva. A idemo posao, da ću doći kuću. Idi gore dva. Ja primaram je večeras u trenutku.
Ide je Gak s nama. Mora Nama treća post igra, da njih ne reša. Ako nisi prvi gol, ja bi ga drugo ne znam. Proti vas je igrala Mladinac, znači igrala cena posta, 0-7 igra. Kura stari, bili svi. Bio Petaković, bili stari, svi igrali. Na klupi, svi bili na klupi, to sam i rekao. Igra Jure, pop igra. Oni imali trening pre nas, kada je Jure, pop. Pa znam da je projekt izlazan. Oh!